veče, dobrodošli u novu sezonu izbora za izjavu nedelje. Nekima sezona počinje... Emisija Izjava nedelje radio televizije Belamin napunila 17 godina. 800 puta je Svetlana Petrović, autor i urednik emisije, rekla dobroveče, gledate emisiju Izjava nedelje, družila se s vama i pružila vam mogućnost da kažete i pitate sve što želite i što uglavnom na drugim mestima ne možete. Tako je Ceca i ne sluteći možda na početku uspela da napravi jednu TV emisiju u kojoj je gospodin građanin najvažniji i gde se njegovo mišljenje i stav čuju malo šire od komšiluka i čaršije. Svakako treba reći i to da je ova emisija stara koliko i televizija, da je njeno obeležje, a reklo bi se na neki način i TV brend u gradu, jer nijedna druga televizija nije imala niti ima emisiju sličnog tipa. Zato ćemo Svetlanu Cecu Petrović ovoga puta pogledati iz drugog ugla. Neće moći samo da sluša, već će morati nešto i da kaže. Ceco, 800 emisija, što znači otprilike 800 subota, što znači otprilike 800 subota postojanja Belami televizije ili malo nešto više? Ovako je to bilo, šalim se. Televizija postoji nešto više od 800 subota, sigurno, ali je emisija došla do te cifre tako što smo imali period ćutanja i period emitovanja. Što ste ćutali? Ćutali smo onda kada jednostavno smo morali. Ne znam koji izraz da upotrebim, ali upotrebila sam morali smo zato što je to bio period proleće 99. dakle april, maj, juni i juli, čak i deo leta. Ta nesrećna 99. nam je odnela najduži period neemitovanja Izjave nedelje. Što se tiče ostatka dela ćutanja, dela vremena trajanja televizije i trajanja Izjave nedelje. Obično kažu Izjava nedelje postoji koliko i televizija. To jeste tačno, ali ako ćemo da brojimo po subotama, traje nešto kraće. Izborne tišine su takođe bile vreme kada smo ćutali, prosto smo nekada sami hteli da ćutimo, a nekada i bilo je moranje, ali dobro, preživeli smo. Kad jedan novinari krenu da rade neku emisiju, neki dugo planiraju prave planove, danas je moderno da se kaže prave projekte za emisiju, tad smo pravili nekakve planove, jesi li ti planirala da napraviš Izjavu nedelje ili je to prosto došlo ovako, slučajno, ili je to bio sticaj okolnosti? Evo ako, Izjava nedelje je, da se izrazim modernim rečnikom, zajednički projekat Radio Televizije Belamija. Kako zajednički? Bio je kolega koji je danas trenutno u potpuno desetim nekim vodama, medije ga odavno ne zanimaju, ali je sticaj okolnosti bio takav da je bio ovde u Nišu, radio je kraće vreme u Belamiju i ja sam mu neizmjerno zahvalna što je izmislio, odnosno dao je ideju da radimo Izjavu nedelje, da biramo Izjavu nedelje. Pritom, njegova ideja je bila da biramo lapsuse, da biramo glupost nedelje, da to opet ima neku zabavnu notu. Taj čovjek se zove Bojan Branković, inače iz Smedereva, a kompletnoj emisiji Boju je dao Miroljub Jovanović. U to vreme je bio glavni odgovorni, odnosno odgovorni urednik. Ili ti Mika Tambura. Tačno tako. Kao urednik televizije, kao neko ko je morao sve te ljude na jedno mesto i da sve uveže onako kako treba, da bi gledalcima program bio i pitak i interesantan i
pre svega da budemo i gledani, to nam je i cilj, jel tako? Njih dvojica su se složili negde, poklopile su se te kockice i emisija je krenula. Naravno da je bila ideja da svakog dana, odnosno svake nedelje, dežurni spiker, odnosno drugo neko lice vodi tu emisiju. Nas je bilo pa bar desetak koji smo mogli da vrtimo krugove. Međutim, opet kažem, sticaj okolnosti je bio takav da sam se ja najduže zadržala u izjavi i na kraju izjava, ona prva i prvobitna ideja izjave nedelje i ovo sada nema jedno s drugim baš neke velike veze, osim što postoji 4 predloga i jedan bonus. Znači, isti čovek je bio... Koncepcija je konstantno ista. E, to je ono što je interesantno kod tvoje emisije, da je koncepcija konstantno ista, ime emisije je konstantno isto i uglavnom, pa ajde da odmerimo, kažeš, menjali ste se, ali negde u 90% slučajeva si ti radila tu emisiju, je li tako? Bila je jedna opravdana pauza od godinu dana, kao što sve žene imaju te pauze, tako sam i ja imala i tada me je menjao Zoran Ignjatović. U međuvremenu smo se menjali na nedelju dve, ja i kolega koji više ne radi ovde, Aleksandar Filipović, ali verujem da ga gledaoci pamte. I pa ne znam, kažu da ako si se najduže zadržao u nekoj formi, negde si dao svoj lični pečat tome i verujem da sada svi koji gledaju prepoznaju kroz emisiju mene i kroz mene emisiju. Mislim, to je otprilike. Postali smo jedno za ovih 800 subota. Šta sam želela u stvari da kažem, neka to bude moja skromna ocena i procena, da ovakva emisija poput tvoje ne postoji u gradu. Ja sam pokušavala da se setim da bilo koja televizija ima emisiju koja traje toliko. Sve da budem neskromna. Ajmo. Bilo je pokušaja da se nešto slično napravi. Vrlo često kažu Utisak nedelje, koji, evo, nažalost, prolazi jednu golgotu u poslednjih nekoliko nedelja i meni je zaista žao što Olja Bećković nikako da krene posle ove letnje pauze. Sad, da li je to marketing ili je već ne znam šta, to na kraju krajeva nije ni važno, ali negde njenu i moju emisiju poistovećuju. Kažu da su slične jedna drugoj. U izvesnom delu, da. Osim što ja nemam gosta u studiju, osim što ja mnogo više komuniciram sa gledaocima i negde mislim da je taj vox populi mnogo bitniji. Čak se kaže da kod nje ti filteri postoje, da ta cenzura, nazovimo to cenzurom, postoji. Kod nas apsolutno nema toga. Nema provere i gledaoci su to prepoznali i negde je vremenom sve došlo na svoje mesto, jer smo u početku imali strah da li će neko da se javi da opsuje, da bilo šta ružno kaže što je neprimereno televizijskom programu, jer to jeste prime time, to jeste da ide od 9 uveče, ali tu ima i mlađih, ima i ljudi koji negde mislim da ne bi ni trebalo da čuju one nevaspitane ili možda one koji su poželeli da nam uzurpiraju rad na taj način. Što se tiče nekih drugih medija, da, kad sam pomenula Olju Bećković, pomenula sam iz razloga što se tu negde, osim što nas poistovećuju, uvek se meri ko je stariji. Meni to nikad nije bilo važno. Ona jeste možda nešto kraće na ovom poslednjem kanalu gde je bila, kraće u odnosu na izjavu nedelje, ali meni se čini da je ona ipak malo ranije krenula. I koncepcijski je opet malo drugačije. Što se tiče niških medija, bilo je pokušaja, neću da licitiram koliko, ali nisu uspeli. Ostali smo mi ti. Kad sam rekla jedinstvena, mislila sam jedinstvena u gradu, dakle brend u gradu, a brend i u ovoj televiziji, jer opet kažem, niko se nije tako dugo zadržao sa takvom emisijom. Je li to tebi zadovoljstvo? To je ipak nekakav uspeh čoveka u životu i u poslu kojim se bavi. Pa bih voljela da još neko iz ove televizije doživi, bar neko.
tih 800 pojavljivanja. Ajde, sad kažem 800, od 800 te smo stigli, mojih je možda ne znam koliko ide, 700 neka bude, 750 na kraju krajeva. Ali jeste zadovoljstvo, posle ovoliko vremena ja još mogu da kažem da mi nije dosadilo, šta više ljutim se kad ponekad nemam adekvatne predloge za određenu emisiju i ljutim se ne ni na koga iz svog poslovnog okruženja, nego prosto mi je krivo što nema i što tu moramo nešto da na mišiće izlačemo, ali nisam se umorila, volim ovaj posao i verovatno je to to. Ja najbolje znam kako se ti ljutiš kada nema adekvatne izjave. Neću. Ali takođe znam i koliko si srećna kada ima adekvatne izjave i koliko sebe unosiš u posao koji radiš i koliko ti zadovoljstva i sreće pričinjava to što radiš, je li tako? Pa ja imam običaj da kažem da sam skupila pregršt slatkiša kada su izjave u pitanju. Pa makoliko te izjave ne zvučale toliko slatko i mako ih izgovarao, postoje naravno slatkiši među izjavama koje su izgovorili ljudi koje ja zadržat ću svoje pravo da ne kažem glasno, baš i ne volim previše, ali izjave su... Šapni u mikrofon. Nikako, to nećete od mene čuti, bar ne ovako javno, ali ono što jeste činjenica da su mnogi koji su prošli kroz izjavu nedelje taj nastup svoj, jel? Doživjeli kao određenu dozu kritike koja nije bila na mestu, bilo je sujetnih, da se ne lažemo, ali bilo je i onih koji su prilično bili kritikovani od strane gledalaca. Nekad sam ja malo sekla, nekad je to prošlo, ali da vam kažem, svi su oni dobili i na marketingu sa te strane, pa bi mogli malo da se pozabave time da možda i budu sponzori neke od emisija, ja se neću ljutiti. Koja je izjava najveći slatkiš? Ja moram da priznam ovako, za ovih 17 godina mi smo promenili, ja ne znam koliko režima i ne znam koliko ih se gradonačelnika, već koliko nam se gradonačelnika promenilo od tada, ali ono što je meni slatkiš u celoj priči, svi su oni imali svoje uputstvo za upotrebu gradonačelnika. Znači, ama svi su nam rekli kako treba s njima da se rukuje, pa i poslednji gradonačelnik. I zato sam ga stavila u špicu. Ne okupljate većnike pre toga da me dovodite u neprijatnu situaciju da razgovaram s njima. Nakon gradskog veća prvo ja dajem izjavu, a onda daju većnice. Takođe, kad se tokom sednice onako razjurite napolje, nemojte se vraćati. Molim vas, poštujte red ove kuće. Možemo mi nešto da sredimo taj problem, da se, pošto je tehnički problem, nije to naša volja. A i dalje ne znam koja je izjava najveći slatkiš. Pa recimo, postoji jedna koju je rekao, sad ću slagati, ali mislim da je Smiljko Kostić bio u pitanju, kada smo ga svi pritiskali, i novinari, i građani, i njegove kolege, i politički protivnici, suparnici, pa i istomišljenici, hoće li biti te proslave Srpske nove godine, nešto je on onako sad nemoćan. Ja ne zovem muziku kad nemam para da je platim, što i jeste negde bilo tačno, ali dobro, mi smo bili onako svečarski raspoloženi, pa nam je bilo malo bez veze da nemamo doček na trgu. Koja od tih likova, najčešće iz političkog života, najčešći gost izjave nedelje? U poslednjih nekoliko meseci su bivši premijer i sadašnji premijer. Najviše volim njihove izjave. Da imam u emisiji za glasanje, da se razumemo, ja o tome pričam. Znate šta? Znamo se. Sa vama sam zajedno 23 godine. Sve bih vas razumeo da ne tražite sada od nas nešto što vi nikad sebi niste dozvolili da radite. Prošli put vam je smetalo što nemate ekspoze, koji nikada ranije niste delili,
Dobili ste ga sada ranije. Molim? Molim? Šta ste rekli? Šta nije tačno? Šta nije tačno? Šta nije tačno? Jeste dobili ekspoze? Pa čekajte, molim vas, ja kada sam birao vaše vlade, ekspoze ste delili za vreme govora premijera. Drugo, da vam kažem, kad ste vi predstavljali kandidate za ministra? Čemu vi pričate? Kada? Pa što niste se predstavljali kad je Zoran Đinđić bio premijer? Što se niste predstavljali poslanicima? Što se niste predstavljali kad je Koštunica birao vladu? Što se niste predstavljali kad je Koštunica sa Tadićem birao vladu? Pričate o noćnoj vladi. Pa kako vas nije sramote, gospodin Šutanovac? Vi ste izabrani u 2 minuta do ponoći. U našim kabinetima se ne lupa ni rukama ni nogama o sto. Kod nas se lepo i pristojno razgovara. Tako je bilo uvek, tako će i biti. Tako da ja još nikome nisam dozvolio da lupa rukama o sto u mom kabinetu. Rekao smo malo čas 800 emisija. Pa sada kad se pomnoži, ko zna koliko gledalaca se javi u svakoj emisiji, mnogo, mnogo ljudi, a naš narod kaže više ljudi, više ćudi, što znači ima i onih koji nisu dobronamerni. Da li te po neki tip gledalaca nervira? Pa dobro, nema tu nerviranja. Nema tu nerviranja. Prosto, posao je takav da negde možda treba biti psiholog i shvatiti, u momentu shvatiti sa kim radite. 100 ljudi, 100 ćudi, narod je vazda nezadovoljan, Srbija vazda u krizi, ja otkad sam rođena pričaju o krizi, tako da očigledno negde sam podvukla crtu i ne dam na sebe, barem kada dok radim. Nema tu nerviranja, ali možda je jedino ono što nije baš za nerviranje, ali možda bi, evo, mogla da iskoristim priliku da kažem mojim vernim gledocima, onim koji se najčešće javljaju, lepo vas je imati u emisiji, lepo je čuti vaše komentare. Meni je mnogo drago što toliki niz godina sarađujete sa nama, jer prvenstveno ova emisija je u stvari glas naroda i utoliko pre treba njima dati taj prostor i ustupiti im vreme, ali ja bih voljela da i subotu u subotu taj krug prijatelja emisije i ljudi koji se javljaju, žele nešto da kažu, bude veći u smislu da to budu drugi ljudi, neka nova mišljenja, neki novi stavovi. Znači, evo, skoro se javio čovek iz Zemuna, ja sam se frapirala. I naravno da je bilo pitanje kako nas gledate u Zemunu. Prosto znam da se ne vidimo tamo. Vidite se preko IPTV-a. I to je lepo. Bila barem dobra izjava tada. Pa lepo, lepo, pristojno. Pa ali slatkiša među izjavama imam baš kod uključenja gledalaca. E, to su te prave narodne kritike koje ne treba cenzurisati, naravno, osim ako ne zadiru duboko u privatnost nekome ko ne želi svoju privatnost da ruši. Pravili smo u određenom trenutku poređenje, odnosno pravila si ti sa emisijom Olje Bećković, ali opet smo došli do zaključka da u ovoj tvojoj emisiji, kako god ona imala neke važne i značajne goste od političara, i to baš one najvažnije u Beogradu, opet je onaj glas naroda mnogo važniji. Često ima možda i nekih izjava neprimerenih, svakojakih, ali jedna druga stvar tu postoji. Znači da na ovoj televiziji gde ti radiš 800. emisiju nema cenzure? Nema, nema. Kao ova emisija visokog rizika je gašena na kratko, znači pauzirana. Na stand-by-u smo bili pred izbore, upravo iz tog razloga što postoji taj rizik da se čuje nešto što baš, što bi moglo štetu samoj televiziji da nanese. Nije tu stvar sad da će neko
zabraniti emisiju zbog toga što ta emisija nanosi štetu ne znam kome. Prosto nama nanosi štetu, ovo je privatna kuća. Da se razumemo, mi ono što zaradimo to ćemo podeliti za plate. I prosto tako moramo i da se ponašamo. A što se toga da nema cenzure, najgore je ona, to znaju svi, autocenzura koja postoji kod svih novinara, pa sad ko želi da je ispolje, on je ispolje, ko ne, ne, ali ja se trudim barem da pustim da taj glas naroda bude upravo takav, nenamešten, nemontiran, neumiven, nego upravo takav kakav jeste. Znači da niko gledaoce ne proverava pre toga one koji se javljaju? Pusti ili ne pusti? Pozovu, ako dobiju vezu, budu uključeni u program i to je to. Ne znaš šta kaže gazda, ljuti li se ponekad? Pa ljutim se i ja, pa me gazda ne pita zašto se ljutim. Pa dobro, ima svega. Ima svega u ovom poslu, ali je najvažnije da kad izađem iz studija znam da je ušlo Svetlana Petrović i izašlo Svetlana Petrović. Šta bi Svetlana Petrović promenila kad bi mogla? U emisiji? Ništa. Ništa, nama je ovako lepo. Savršeno se razumemo, ja i gledaoci Izjave nedelje, evo već 17 godina, 18. sezonu, 800 emisija smo prošli zajedno i ja se nadam, ćeraćemo se još. U koga da gledam? Po meni da ste se obraćali i poslanicima ovo pa i dole. Ništa sve ovako. Može? Poštovani gospodine Dačiću i gospodine Vučiću, obraćamo vam se u ime više od 4200 radnika Niša koji su kroz pogrešnu, kriminalnu i nedovršenu privatizaciju dovedeni na rub egzistenciji normalnog života. Rezultati toga su ostajanje bez posla, obespravljenost, neisplaćene plate i ustavom zagarantovane minimalne zarade za 100.000 meseci u iznosu od oko 2 milijarde dinara. To za posledicu ima neplaćanje računa i obaveza, isključenje struje, vode, grejanja, plenidbe imovine, ugrožavanje normalnog života, kao i funkcionisanje javnih preduzeća i grada u celini. Radnici i njihove porodice dovedeni su do poniženja, gladovanja i bezradnih situacija. U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine, u potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. Prijatelju, ne znam ko ste vi i dakle se javljate. Onaj ko voli posao kojim se bavi, on radi tako, kao ceca. Živi da bi ga radio, ne radi da bi mogao da živi. Možda je to u današnjim prilikama novih poimanja novinarstva totalno pogrešno. Za pojedine likove iz medija, retke doduše, to je jedino ispravno poimanje. I zato će se oni truditi da posao rade koliko je moguće bolje, poštovaće one sa kojima rade, uživaće u svakoj dobro napravljenoj emisiji, radovaće se svakom lepom kadru i izjavi koju uspeju da uhvate u letu. Biće zadovoljni kada nešto dobro napišu, jer novinarstvo podrazumeva i pismenost između ostalog, a zbog učinjenih nepravdi će tugovati sami da ih niko ne vidi, jer to profesionalac sebi ne sme da dozvoli kada se pojavi na ekranu. Dobro vam veče, gledate emisiju Izjava nedelje, mora po sili zakona da prati nasmejano lice Svetlane Cece Petrović, zato ona traje.